Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi. Obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, a ko sam sebi. Žene ga obožavaju, idealizuju, misle da je romantičan, fin i lep. Muškarcima, kad ih pitate, se baš zbog toga ne sviđa. Glumac koji je hteo da bude sveštenik, igrao je folklor, voli da peva, a zna da peva. Započeo je kao romantični junak u Srbiji, a vrhunac karijere doživljava u Rusiji, igrajući ljude od akcije. Dame i gospodo, Ivan Bosiljčić. Ivan i ja se ne poznajemo lično, ali se vrlo radujem što ćemo se upoznati. Mnogi su rekli za njega da je cinik, međutim iz svega što je radio ja vidim samo da je on duhovit i da ima duhovitost koja ne odbija. Ivan Bosiljčić je čovek koga žene daleko više vole nego muškarci. Baš se pitam zašto. Očekujem da napravimo jedan zdrav, normalan razgovor, jer u ovom svetu senzacionalnih vesti i senzacionalnih priča napraviti jedan normalan, običan, zdrav razgovor je najuzbudljivije. Očekujem dobar i iskren razgovor i naravno da ne peva. Ivanu želim da poručim da čuva ovu svoju emisiju i da se svim silama bori za nju, jer je ovo zapravo poslednji trag onoga kako bi televizija trebala da izgleda. Ivane, u mojoj emisiji nema pevanja. Dobro veče, imenjače. Dobro veče, imenjače, kako si? Dobro, hvala vam. Hvala ti što si našao malo vremena za ovu našu skromnu emisiju u tvom bogatom rasporedu. Sa zadovoljstvom sam ovde. Ali mogu da te zamolim nešto na početku? Može. Da ova emisija prođe bez da zapevaš. Mogu bar da recitujem? Može. Dobro, može. To smo se dogovorili. Ajde, može. Odgovori u rimi sada, ako se... Sljedeći ćemo... Ivane, dragi, tvoj pogled blagi navodi me da stihove govorim ja. Ali večeras... Smišljeću mudro, dva Ivana, jedna misija, da se napravi dobra emisija. Bravo. Dobro, hvala ti. Ovo su čuveni stihovi. Čuveni stihovi. Ivana Bosiljčića. Ivana Bosiljčića. Ivan Goran Bosiljčić, možemo tako da idemo. Mi smo radili ovo istraživanje, to znaš kao za svaku emisiju, i imamo... vrlo suprostavljene neka mišljenja. Kad smo radili analizu stratuma, znači ko je šta odgovarao, došli smo do jednog zapanjujućeg zaključka, to da ti kao lični brend u Srbiji daješ vrlo različite rezultate. Tako, na primer, na pomen tvog imena, muškarci su uglavnom reagovali kao Svilenko, ljubi ga majka, patetično, romantični stereotip. Žene su imale malčice drugačiju reakciju, pa su rekli divan, odličan, predivan glumac, lepo peva. To ti je normalno, je li tako? Pa to je isto što je ovo prvo samo ženskim jezikom. Jeste. Jesu ljubomorni muškarci na tebe? Pa ne znam, predavno nisu, predavno su svi nekako vrtaci. Niko se ne usude da kaže u facu to što ima. Niko? Ko ti što kaže u tebi u tvojim anketama tim. A znaš da bi ti 0% odgovorenih, odnosno anketiranih, dalo da im čuvaš partnera? Pa to razumem. To je razumljivo, jel? Svilenko, a opasan za žene. Pa to 0% je zapravo ono što oni stvarno misle. Poštujem i zahvaljujem im se. Da.
ajde sad da uozbiljimo stvari. Slažem. Jel to, stvarno si navikao na taj stereotip, jel se to dešava redovno? Pa ne, to je tako i pravljeno. Ovaj, uglavnom, jedno 3-4 godine, sve to što sam snimao je bilo romantično i produkcije su uređivale to tako da svi intervjui budu romantični i kad god bi ja pokušao da kažem nešto oštrije, nešto malo onako muškije, ipak su ovaj, novinari to ublažavali zato što je bilo potrebno da se ostvari slika da sam ja neki romantični heroj, da bi se u te ovaj, serije verovalo. Pa šta? To je posao. Ako im je to bilo potrebno, dobili su to. Eto, odigrao sam i to. A to je vrlo bitna karakteristika za brend, jedna komunikacija koja je konzistentna i jasno usmerena. I to je brend, je neko obećanje koje ti ispunjavaš. Znači, kad se pojaviš, kad kažu tvoje ime, to znači da će to biti neki romantični momak koji pati, koji voli. I opet s druge strane, to znači da će to biti strašno gledana serija, jer žene su te koje su najlojalniji potrošači, gledaoci. Ne mora da znači. Zašto? Na primjer, sad kad bih dobio ulogu nekog brutalnog tipa, veruj mi, mjesec dana u svim intervjuima bi bilo kako sam ono tough, kako je nevjerovatno, kako je to sazrevanje, kako muška priroda možda iznenadi i tako dalje. To se zapravo sve priprema za potrebe projekta. Za publika se, jel tako, pripremi. Ja se malo time bavim, već 40 godina. Publika se priprema da kad izađe projekat, da se onda prosto u to više poveruje. A u svemu tome bitno je za glumca samo da zna šta je on. A šta si ti? Šta je u stvari. Pa imam potencijali za jedno i za drugo. Ako bi tumačili to tog romantičnog heroja, pre bih rekao da sam neki realni savremeni muškarac. Jer danas romantika može biti pogubna u smislu nekako. Nije ovo razvodnjeni svet, ovo je svet gde mora da budeš budan i da budeš oštar i da brzo reaguješ. Treniram se da takav bude. Ali teško je biti to što nisi. Recimo ako si nežan... Pa nije glumac. Jeste, glumac je to zadatak. Ali u svakodnevnom životu, recimo... Aha. Ako ti je pozicija da si tough guy i sada u nekom normalnoj situaciji treba da budeš tough guy, a ti nisi tough guy, imaš problem distorzije imidža. Onda drugčije je obećanje, drugčije ispunjenje tog obećanja koja ti daješ i ljudi će biti razočareni. Ipak nisi takav tough guy. Ja pretpostavljam da od tebe očekuju u svakom trenutku da si romantičan. Pa, znaš šta, meni to nije teško da ispunjavam zato što imam takvo vaspitanje i ja to zaista imam u sebi, ali sam svestan da u realnom životu, ono, u svojoj kući, u odnosu sa prijateljima, u poslu, iza kamera, mora se biti čvrst. I onda imam to. I sve što nisam imao na tu temu sam izgradio. Isto tako imamo tu jedan podatak da ljudi, muški koji te bolje ocenjuju, to urade kada te upoznaju, odnosno kada te vide u pozorištu, kada te na neki drugi način sagledaju. To znaš? Da, znam. Znaš, jel? Znam. To znači da bi svoje žene izveli, recimo, na neki koncert, nevoljno dođu, nakon koncerta oni kažu, vidiš, nije taj loš momak. Jesi, to je istina. Stvarno je to? To je velika istina. Zato što, pa evo, na primjer, muzičko-poetsko veče koje sam ja pravio, to, eto, se je reklamirano kao jedno romantično veče i tako dalje. Zapravo, to je jedan muški aspekt, bez obzira što se govori kroz stihove i što se pevaju neke pesme koje mi znamo od pre, to je žestoko muški stav, jer to je zapravo jedino što ja znam. Ako hoću da se iskreno ispovedim pred publikom, to je jedna muška vizura ljubavi, života, roditeljstva i tako dalje. I onda ja gledam s početka, ono prve tri neke evergreen pesme, već vidim da muškarci ono, na čelima im piše ok, treba se dovesti držati 2 sata, već posle, na primjer, 5. 6. numere, odjednom kreće da ih interesuje nešto, koji vidiš šta ovo postoji i do kraja oni zapravo postaju moja publika, publika s kojom razgovaram. Jer žene mogu samo nekako da gledaju to nevjerojatno kako on to tako muški priča, a muškarci razumeju o čemu govorim. I kad se na kraju čestita, prvo oni lafovi kao da je laf, e ovo je bilo, ala alvera. E može moja žena se slika? Tako da to sam konkretno na tim predstavama. Na tim predstavama sam video. Pa svestan sam toga, ali ne radim to svesno.
Pa prosto znam vrlo dobro da će ljudi doći sa predrasudom, e baš će biti lepo da im razbijem predrasud. Bez obzira na pol, čak 90% ispitanih tebe vezuje sa ulogom u Ranjenom orlu. To je bila stvarno jedna mega uloga koja te lansirala u sam vrh. Se sećaš to kako si dobio? To je bila mega serija. Mega serija. I svako od nas je tu baš onako, baš bio zapažen. Pa sećam se, sa Šotrom sam radio prvog Gde cveta limun žut, onaj dokumentarni, dokumentarno igrani film o Soluncima, gde je Gaga Nikolić bio pripovedač i gde je fantastično izgovorio stihove u Grčkoj na Zajtinliku. No, tada smo se upoznali, imao sam samo jednu scenu, ali video sam da me posle toga Šotra jedno sat vremena dobro tumačio, odveo me na ručak i ispitivao me gde sam, odakle sam, ko sam, šta sam, šta želim, šta mislim. I posle 15 sumljivo, dana, pa ovako ti što mi ispituješ, kao što ja ti ne nudim ulogu. Ovako nešto, tako on nešto je tražio i posle skoro dve nedelje on me pozvao i ponudio tu ulogu. Iskreno, to štivo mi nije bilo nešto pretredno interesantno, ali ekipa mi je bila potpuno onako fantastična. Toliko sam želeo da igram sa Bobom i sa Četkom, sa Jezdićem, sa Natašom Njinković, sa Marinkom Mačgaljem, koji je još to bio, Jasmine Ranković i tako dalje. Da ne, izvinjam se ako sam nekog propustio. I zapravo ta grupa ljudi me privukla ka tom. I kako je bilo snimati? Uzbudljivo. Uzbudljivo? Uzbudljivo. Nije to bilo lako. To kad se gleda sa strane, pogotovo kolege su u fazonu kao, brate, pa šta vam je ono trebalo, ono izgovaranje onih replika. Ja kažem, ajde, izvolite, izgovorite, probajte. Velika je zamka, to što je najjednostavnije napisano i kao što na prvi pogled ništa nema se igra, to najviše mora da se pravda, najviše mora da se pravi. Imam jedan utisak glavni kad se kaže Ranjeni orao, a potpuno je iza kamera. Kada je bila premijera, pa su te neke cifre, neke gledanosti bile enormne. U posljednjoj epizodi moj junak gubi nogu u avionskoj nesreći, ima neka onako vrlo upečatljiva scena kada on leži na krevetu bez noge i prođe, na primjer, dve nedelje od tada i ja idem Terazijama i primetim da svi, i stari, i mladi, i muškarci, i žene, ovako pogledaju me, prepoznaju me u lice i refleksno pogledaju u nogu. I onda se kao malo onako osveste, pa se jave. Ja sam tad shvatio šta je moć televizije. Njihov refleks je bio da pogledaju da li mi je noga dobro. Da si stvarno. Tad sam se malo ozbiljio na temu posla i počeo onako ozbiljno da razmišljam šta i kako igram. Da nije to samo igra, da nije to samo igra. To je vrlo moćan medij. A da li je tačno da si ti tu nepostojeću nogu u stvarnom životu i slomio posle snimanja? Jeste, vrlo brzo, posle 6 mjeseci. To ti je Bog dao neku poruku, odnosno toliko si se uživeo u ulogu. A da. A kako si slomio to? Na predstavi. Skočio sam, Cigane leta u nebo sam igrao, imam neki čuveni skok i u doskoku je sam samo čuo zapravo nisam slomio nogu, nego su popucali ligamenti onako da mi je noga bila na končiću. Da. Jesi završio predstavu ili si... Nisam, prekinuo te na pola. Nisam mogao da stojim uopšte. Završio sam u urgentnom centru. Ali dobro, kažu da nekad od tereta popularnosti pucaju kosti, pa eto primjer. U tebi su ligamenti, pošto je mala popularnost. Imao sam sreće. Ali si onda krenuo ka nekoj većoj popularnosti u Rusiji. Jer ti si ovdje bio dečko koje obećava, ispunjava, raste, zvezde i tako dalje. I šta se desilo? Otkud Rusija tu? Rusija nije ni blizu toga što je bilo za vreme Ranjenog orla. To je bio onako neki pik potpuno, slobodno mogu da kažem, neizdrživ. Ali vrlo koristan da ga svaki glumac prođe. Posle toga glumac nema više zablude. Misliš na tu slavu? Popularnost. Popularnost, u tom koristio reč slava, to je, malo nam je to ušlo u svakodnevni rečnik, ali nije. Ta količina popularnosti vrlo osvešćuje čoveka. A nakon toga je došla Rusija koja je daleko diskretnija u tom smislu. Ja sam odavno ovdje izgubio svoju anonimnost u smislu da ipak na ulici ne mogu da budem preopušten, da... Ipak je ulica, skoro isto što i ispred kamera, ljudi te gledaju, očekuju nešto od tebe, javljaju se, pozdravljaju. Ne možeš da pokažeš da imaš dve noge, je li tako?
A u Rusiji je potpuna sloboda bila i dugo dok se nisu prikazale prve serije bio sam potpuno anoniman. Ni sad se nešto nije mnogo to promenilo. Ali otkud ti u Rusiji? Pa, pre 4 godine sam dobio prvu ulogu na prvom kanalu. To je bio neki casting koji je trajao mnogo dugo i do posljednjeg momenta nisu imali glavnog glumca. I posljednja 2 sata castinga mene je agentica Miloša Bikovića kontaktirala i rekla da u roku 10 minuta moram da snimim neki video, da se predstavim, da pošaljem. Miloš je garantovao za taj kontakt. Ja sam bio na jednom intervju i rekao stop, prekidamo intervju, okreni kameru ka meni, razbarušio kosu, izgovorio nešto na ruskom koji sam u tom trenutku već znao i ujutru su javili da sam dobio ulogu. To je bilo prilično neverovatno. Moj otac mi je prvo rekao, polako sine, uloge se ne dobijaju u roku od 2 sata, ti to sam znaš, dobro provjeri šta je to. Međutim, okolnost je bila takva da je to bila realnost. Ja sam stvarno dobio ulogu i nastavio narednih 6 mjeseci da snimam i to mi je otvorilo onako jedna velika vrata. A si znao ruski dobro? Ma, to je onako začudna neka okolnost, zato što je... Ja sam 6 mjeseci pre toga dobio neki unutrašnju potrebu da ponovo pogledam neke ruske filmove, da ponovo gledam Tarkovskog. Nešto sam uzeo da čitam na ruskom. Uzeo sam časove ruskog. A uopšte nisam imao ambiciju da idem. Kada me Miloš pitao, pošto je on imao, on je većini kolega rekao, ljudi, kad god vam bude trebalo, ako vas to zanima, mogu da odnesem slike, mogu da vas preporučim, znajte da ja to mogu da uradim. Mogu da uradim. On kada je to meni rekao godinu dana pre ovog momenta, ja sam rekao, pa Miloš, imam ženu, dete, mislim, imam ovdje ovo pozorište, snimam serije, da ja sad to da udenem. Dečko, ti, pred tobom je ceo svet, ideš, radiš, ali mislim da je za čovjek u mojoj poziciji to malo neizvodivo. Ali uopšte ne znam zašto sam krenuo nešto intuitivno da se pripremam za to. Javilo u tom trenutku. Javilo mi se. U tom trenutku je ja sam bio spreman za to. Ja sam već bio progovorio ruski, obnovio ga, ali ono što je stajalo u meni, ja sam veliki rusofil, zapravo na toj ljubavi prema svemu ruskom, ja sam tamo otišao i sve to postigao. A kako je to bilo kad dođeš tamo, ti si ipak tamo bio novi momak, niko nije znao za tebe, morao si da se dokazuješ ulogom, je li tako? Pa ljudi u našim životima stvarno mogu da nam ulepšaju život i mogu potpuno da se unize pred nama. Ja sam tamo naišao na tako raskošne ljude, na velike umetnike. Kolege su u roku od sat vremena vidjeli da sam stranac. Vidjeli da mi je to prvi projekat na tom tržištu. Vrlo su pazili na mene. U kadru, ako krenem da mucam ili nešto da zapinjem, oni su za sebe tražili pauzu. Nijednog momenta nisu rekli, izvinite, kolegi, treba pauza, nego kolega je rekao, izvinjavam se, treba mi 10 minuta nešto da proverim. Onda je rekao, aj, prođimo ti ja. Vrlo diskretno. Oni su prišli njemu da pitaju sve u redu, on kaže, da, treba mi 10 minuta. I nekoliko njih je to uradilo. I ja ću to da pamtim za vas. Dešavalo mi se to ovdje. To mi se ovdje desilo, na primjer, sa Danilom Lazovićem. Na mom prvom snimanju on je to uradio. Tražio je pauzu za sebe, a zapravo je meni obezbedio neko vreme na svom prvom snimajućem danu u životu da se malo primirim i da krenem dalje. Ti raskošni ljudi su me poneli sa sobom i vrlo brzo sam ja tu iz te zahvalnosti prema tom gestu krenuo sam da igram i da se igram sa njim u kadru. A kakav je nivo razvoja filmske industrije u Rusiji, odnosno recimo na Srbiju? Visok, viši. Viši, daleko? Viši, da. Daleko viši. Poslednjih godina kod nas je, kao što vidimo, filmska i televizijska produkcija onako baš uzrasla, ali kod Rusa je to došlo ranije. Mnogi su rekli da zapravo oni imaju svu tehniku i svu financijske mogućnosti kao i Zapad. Samo što kod njih stvarno oni su opsednuti smislom, oni su opsednuti ljudskom dušom i kod njih ne može se desiti. Najkomercijalniji mogući sadržaj mora da se dotakne filozofski čovekove suštine. I zapravo je to sve ono što mi u ruskoj literaturi, u ruskoj kulturi, kinematografiji uvek prepoznajemo i cenimo.
i mi glumci kao škola i naša publika i tako dalje. Što se za zapad, na primjer, ne može reći. Kod njih većina sadržaja je potpuno prozaična i nema više nikakve suštine. Tako da je oni su na visokom tehničkom nivou mogu da naprave, kad govorimo na primjer o science fiction filmu, apsolutno da veruješ da je čovjek među zvezdama, ali taj čovjek i dalje razmišlja kako je njegova porodica. Ili, na primjer, vidimo šta se dešava u njemu. Nisu nam zvezde i vasijonske brodova i suština. A tamo te nisu ukalupili u tvoju ulogu romantičnog momka? Tamo te šaraju, šetaš malo? Šaraju me. Tamo sam došao u drugoj zrelosti i... Nije bilo šotre? Tamo su... vrlo su blizu ni šotrine škole. Svi ti, na primjer, njihovi mladi reditelji ozbiljno se drže tih starih principa. Ali ja sam tamo se pojavio kao već formiran glumac i kao neka kompletnija ličnost. I među njima svi mi potpuno smo drugačiji nego što nas ovdje vide ljudi i doživljavaju. Mi nismo svesni, na primjer, ovdje da smo mi južnjaci. Kada vi odete u severnu zemlju, oni u vama vide Mediteran. Oni kažu, vidio, nevjerojatno, vidio, ovaj čovjek došao s more. Kažu, ali ne, Srbija nema more. Vjerojatno mislite na Grčku ili neke okolne zemlje. Kažu, ne, tačno se vidi to tvoje mediteransko. Tako da to je već u startu neka egzotika, a iznutra smo nevjerojatno blizanački slični. Tako da tebe to momentalno pozicionira u jednu drugu kategoriju u odnosu na to šta su njihovi glumci. Tamo si igrao i Kazanovu. Jesam, da. Romantično Kazanova. Ja njima nevjerojatno ličim na sve južnjake. Kaže, Viktor Ivanović Sohrukov je jedan čuveni ruski glumac starije generacije i ja sam u Petrogradu snimao film u kome sam dobio glavnu mušku ulogu. A svi njihovi čuveni glumci, mlađi, stari, igrali su neke epizode. Sad mi sedimo za ručkom i kaže Suharukov, koji je potpuno ćelav, onako ćosav, inače genije glume, kaže, drage moje ruske kolege, evo da pogledamo mi ovog dečka, ovog našeg Vanju, Srbina. Kako je moguće da on u jednom ruskom filmu igra glavnu ulogu, a da smo mi svi dobili parčiće, da mi svi igramo za njega? Znaš, Vanja, nije talent u pitanju. Mi smo čuveni po talentu. Nije ni iskustvo u pitanju. Ne možeš imati više iskustva od nas. Mi snimamo mnogo. Nego, znaš, pogledaj mene. Ja nemam jedne dlake na licu. Izgubio sam kosu. A vidi ovog malog, potpuno plav. A vidi ovog riđeg, ima ove neke kao riđe brčiće. Dragi moji kolege Rusi, pogledajte ovu bradu. Pogledajte ovu čeljust. I odjednom shvatim odlično. To neću brijati. Tako da je Viktor Suhorukov zapravo vrlo simbolično tu našu markantnost koju mi imamo nacionalno istakao kao moju veliku prednost. Tako da ja njima sam jedan tamni tip koji može da igra Grka, Italijana, Španca, Turčina, Srbina, sve što ima veze s nekim Mediteranom. I to je kulminiralo u ulozi Giacoma Kazanove. A čekaj, igraš i pozitivce i negativce, je li tako? Pa nisam do sad imao negativce. Nisi? U svome opustu, ne. Vrlo je neobično, kada se kaže na naš glumačko zanimanje u inostranstvu, svi smo se vrlo dobro navikli da na zapadu naši najveći dometi su da igramo teroristu, Rusa lopova, Srbina ne znam šta i tako oligarha. Nešto. To kažu, u ostalom, to kažu ljudi koji se vrate odatle i onda je samo pitanje da ćeš pristati ili nećeš pristati i tako dalje. Sa evropskim filmom je već drugačiji, ali ono što je drugačije, ali što je za istok, evo, konkretno za Rusiju specifično, oni nama stvarno poveravaju da nosimo projekte, da igramo heroje, da igramo neke raskošne ljude, onako... Uopšte se ne boje da nam to dodele. Verovatno da se ne poznaju dovoljno dobro. Ne, ja bih baš rekao da nas poznaju i to dobro, da nam zato to poveravaju, a da mi malo patimo od kompleksa niže vrednosti. A reci mi, ti si ruski sad dobro savladao, jel govoriš filmu ili moraju da te nahuju?
Ja do sad sam govorio sve. Sve je bio moj glas, ali to je zato što sam igrao strance ili Ruse koji u porodici imaju, na primjer, da je majka strankinja ili da je to Rus koji odrasta u inostranstvu, pa ima neki mali akcenat. Ja ih često pitam, zašto niste uzeli neke ruske glumce koji mogu da igraju? Imalo je ruskih glumaca koji su mogli ovo da odigraju. Oni kažu da zapravo ruski gledaoci su izuzetno prefinjeni na temu jezika i da, na primjer, kada gledaju Rusa, ulogu Rusa, da to mora da bude perfektni ruski jezik. I tada nahuju, tada ruski glumci daju strancima glas. A kada gledaju strance, strašno zameraju ruskim glumcima koji prave akcenat. Kao kod nas, kada bi neko glumio tako, ne znam, Nemca. Tako Hohila. Ili tako, na to su baš osjetljivi. I onda najradije uzimaju strane glumce koji imaju mikro akcenat i onda to nekako, taj jezik postaje živ. Autentično, da. Taj jezik postaje živ. Ja stvarno dobro govorim ruski, baš dobro. I to sam video, na primjer, kad sam mogao u sceni da se živo posvađam na ruskom. Jer lako je mirno razgovarati, udvarati se, ali kad krene nešto temperamentnije, tada jezik ume da se zakoči. Kad sam tu barijeru prebacio, shvatio sam da sam dobro progovorio ruski jezik. A da li je brand, odnosno slika koju ti šalješ, ista u Rusiji i u Srbiji? O sebi kao glumcu, lik. Znači ovde si taj romantičan, lep, neodoljiv, peva i tako dalje, a tamo si... Pa gore je došlo do rebrandiranja. To mogu da kažem. Mislim da je to ono što mene ovde tek čeka. I uopšte nije meni ovo nelagodna pozicija, ta neka predrasuda koja vlada, jer to je predrasuda, da sam ja samo romantični junak. Predamnom je cela polovina moje karijere koja predstoji predamnom da tu predrasudu razbijem i to je sjajan izazov. A u Rusiji sam već krenuo od toga da me posmatraju kao jednog ratobornog, snažnog čovjeka koji ume da zagrize, da se potuče, jedan sportski tip koji ume da bude i romantičan, ali nije neophodno. Tough guy na srpskom. Naprimjer. I sada ti svoju karijeru vidiš malo tamo, malo ovamo, je li tako? Bilo bi dobro da ovde bude baza, a da povremeno odlazim tamo. Tako sam Koliko negde... vremena provodiš tamo? Zavisi, pa evo prošlu godinu ako analiziramo, tamo sam živeo 6 mjeseci. Živeo sam u Sankt Petersburgu jer sam snimao serijal o Giacomo Casanovi i snimao sam svaki dan. Ali to je bilo leti. To je leto bilo... i zima u Rusiji je velika razlika, evo. Velika, naročito na severu, u Petrogradu. To je bilo leti, čim je moje dete završilo, naše dete završilo školu. Jelena i Nina su došle, preselile su se kod mene. Odatle su otišle na more, odatle Jelena je išla na koncerte, ali mi smo živjeli zajedno. Zašto to kažem? Zašto je bitno da je to leti? Zato što su mogli da dođu da žive kod mene. Da se taj projekat pogodi u zimu, ne bih ga radio. Jer ne bih mogao toliko da budem odsutan od kuće. Iz pozorišta, da, uzeo sam neplaćeno u pozorištu. Iz svih ovih serija koje se rade, da, objasnio sam ljudima koji su mi nudili uloge šta je. Sve se to razume, ali mislim da porodica ne trpi, ili bar moja porodica ne bi pretrpela ta velika razdvajanja. Znači, spreman si zbog porodice da žrtvuješ karijeru? Da, ali može i jedno i drugo. Može i jedno i drugo. Da. Ne mora to da bude neka prevelika karijera, ne moram da idem iz projekta u projekat, ne mora, ali i prijam i to je neki lep filter, zato što u Rusiji toliko ima posla. Toliko ima posla. Da čovjek vrlo lako možda postrada od količine posla. Jer se svi zalete pa rade paralelno, pa lete. Kolika je to zemlja, znači šta, ako se snima, ne znam, u Kazahstanu i u Moskvi, to se leti po 6 sati, ne znam. Nije to baš tako lako. Tako da je sve ovo jedan dobar filter koji me spušta na pravilnu meru. A je stvarno ta ruska zima tako gadna? Jeste. Još goran. Oni su, moj prvi snimajući dan na toj Gostinica Rusija, serijal, odnosno Hotel Rusija, je bio onako po nekom nenormalnom minusu. Nenormalni minus. Međutim, oni su spremni za to. A ti kako si daju bio? Daju ti neke čizme, pa kao, evo se, pa gura neki uložak dole, kažem, šta je to? Ne, nemojte mi ništa stavljati. Kaže, ne, ovo su kao, ovo je neki
grejače. Uložak koji greje. Pa mi onda skinuli košulju, zalepili mi po leđima te grejače. Pa po stomaku, pa rukama. Ja kažem, šta je? Sve, ništa, ništa. Stvarno, ništa. Nisam osetio rusku zimu. A tu si igrao nekog latino tipa? Jesam, tu sam igrao Che Guevarinog saradnika. To je jedan onako politički triler, istorijski triler. Hotel Rusija je zapravo jedan veliki diplomatski hotel, onako neki megalomanski projekat u kome je od recepcije do, na primjer, posljednje sobe trebalo 25 minuta hoda. I pošto su Rusi onako sve mora bude grande, kao i svaka druga carevina, je li tako? I ovaj 76. godine, taj hotel je zbog terorističkog napada izgoreo i stradao je veliki broj diplomata i prosto scenaristima, producentima. Ta priča se učinila mnogo zanimljiva da opiše Sovjetski savez u malom i uopšte svet u malom. Upleten KGB, mnogo stranaca, diplomatski razgovori, odnosi sveta prema Rusiji i tako dalje. I ja sam igrao jednog mladog revolucionara koji je došao iz Južne Amerike i koji je najiskrenije održao jedan govor pred ruskim zvaničnicima i rekao, moje zemlje potrebna pomoć. I to uopšte nije govorio diplomatskim jezikom, čak ne ni vojničkim, nego govorio jezikom ugroženog naroda. I on je preko reda dobio diplomatsku podršku Rusije. Paralelno se vuče jedna melodramska priča da je glavna devojka iz diplomatije ruske se zaljubljuje u njega, u njegovu iskrenost, a pošto je u tom trenutku diplomatska ljubav apsolutno nemoguća, to postaje jedna onako izuzetno napeta situacija. Tako da moram ti reći da sam malo dok sam radio taj govor tog nekog revolucionara iz Južne Amerike, nisam mogao da ne unesem iz svoga srca i da govorim iz pozicije jednog malog ugroženog naroda. Jer tek kad odeš gore, vidiš gde smo mi na mapi, koliki smo, šta je sve pregazilo preko nas, a koliko smo divni. Sastavni deo tvoje ličnosti je i pesma, i deo tvog imidža i slike javnosti, kako te ljudi opažaju. Ajme, molim te, reci, koja je to tajna da svi glumci obožavaju da pevaju? Po svaku cenu. Zato što su umetnici, zato što je bitnije voleti pevati nego umeti pevati. S tim što ja i umem. Da, ti si jedan red... To sam učio. To sam učio. Ja sam glumac mjuzikla već 15 godina. Ja sam, imam veliki repertoar u Tamo te ne nahuju, je li tako? Pozorištu na Terazijama, ne. Tamo sve ide uživo. Uživo. Mada često ljudi koji prvi put dođu da gledaju mjuzikl misle da je to sve snimljeno, da je to na playback. Nije sve, pevamo uživo. Ima glumaca kod nas koji stvarno izvanredno pevaju. Čak i oni koji nisu ni na Terazijama, Madeljanomu, ma potpuno raskošnih pevača ima. I To je čak i nagrađeno, tako ti Dugalić ste jedini koji ste dobili nagradu, Sterijinu nagradu za mjuzikl. Tako je, to je zapravo Zona Zamfirova u režiji Kokana Mladenovića je prvi mjuzikl koji je nagrađen na Sterijinom pozorju ikada. A ti se bavio muzikom i pre nego što si počeo da pevaš? Pa jese, ja sam nešto maštao, ja sam zapravo nešto slutio da će moje opredeljenje možda biti muzika u životu, jer sam kao dete uopšte nisam izražavao glumački dar, nego onako ozbiljen muzički. Ali sam napustio muzičku školu rano, imao sam jedan incident sa nastavnikom. Podeli se grupom. Pa bio sam, bila mi je velika želja da sviram klavir, ali ja potičem iz jedne skromne porodice, imali smo samo ujakovu harmoniku. I onda su oni, moji roditelji, upisali mene na klavirsku harmoniku, ali ja sam, kad god sam mogao, krišom nešto u muzičku školu, onako otvorim, pa samo pipam one dirke. I jednom sam otvorio neki koncertni klavir koji nije smio da se otvara, i krenuo sam malo da sviram, i dočekali su me onako debeli šamari. Od profesora solfeđa, ja se više nikada nisam vratio u muzičku školu. On je posle suspendovan. Međutim, ja nikada više nisam, nije mi palo na pamet da se vratim u muzičku školu, tad sam bio drugi raz do osnovne škole. Međutim, to ništa nije narušilo moju ljubav ka muzici, ja sam našao dalje. A si kupio sad klavir kad si ušao u lovu? Da, Nina ima klavir. Nina ima klavir, da. Da. I onda, da se vratimo na tu
ljubav prema muzici koja je se razvijala? Meni je to iz folklora. Ja sam vrlo brzo, ja sam na primjer u 6. godini počeo da se bavim folklorom, moji roditelji su me upisali, moj otac je bio u reprezentaciji SFRJ u karateu, on je majstor aikidoa, a majka mi je pedagog i potiče iz jedne umetničke porodice gde je deda se bavio slikarstvom, gde su se svi bavili muzikom i tako dalje. I i oni su kao neki kompromis našli folklor, gde ima ozbiljne fizičke aktivnosti, upoznavanje sa tradicijom i ispoljavanja muzičkog, igračkog dara, scenskog dara i tako dalje. Ja sam se od 6. do 22. godine aktivno bavio folklorom i zapravo odatle je taj moj muzički dar, odnosno moja muzička potreba se tu najviše ispoljavala i nekako kalila. I ja kad sam došao u pozorište Terazijama, bio sam potpuno spreman da zaigram u mjuziklu kao nekom savremenom obliku folklora. Pa da, muzičko-scenskog izraza. Da, znači idealan si onda, znaš da pevaš, znaš da igraš, jeste, znaš da glumiš. I... A reci mi, je li ti žena pomaže kada vežbaš, ti ne vežbaš pevanje kod kuće, ili pevaš? Vežbam kako vežbaš, ja? Je li ti pomaže ona? Vežbam. Ili ti njoj? Ne, pa Jelena, ti njeni dometi su toliko visoki da, da je baš dobro čuti savjet od nje. Baš je dobro čuti savjet od nje. Međutim, ona uopšte ne ulazi u savjetovanje. Ona čak i ako je pitaš, vrlo je skromna i strašno te favorizuje i svoje kolege, i mene, i naše dete, i uopšte bilo koga, ona se uopšte ne postavlja iznad. A iznad je, po svom daru. Ona uglavnom se, njeno tumačenje nečije interpretacije svodi na to da li veruje u to ili ne veruje. Što je zapravo potpuno zajedničko sa glumačkim darom. Kada ti gledaš nekog glumca, možemo ga tumačiti 2 sata, ali jel ti veruješ njemu ili ne veruješ? Tu priča možda se završi. E tako Jelena tumači muziku i zapravo ona mi tu najviše pomaže. Samo kaže, ovo je bilo pravo u srce. Apsolutno je nebitno kako je bilo po tonovima, dinamici i ostalo, ali to je, i za mene je to najbitnije. A to je najbolja kritika koju sam nekad čuo, znači da se izvučeš kako je uverljivo. I da to postaviš na pijedestal. Ne može to da se slaže. A, ne može da se slaže. Znaš kako se vidi, pogotovo u tim tako konkretnoj stvari, kao kako ti je bilo, znaš šta, pa neko krene da masti, pa se nešto valje, odmah ti je jasno šta je, a neko kaže, ovo je bilo pravo u srce. To se može odglumiti. Teško. Pa dobro, kad te neki kolega pita, a nećeš da ga povrediš, šta ti kažeš, kako je bilo? A nije bio baš sjajan. To onda kažeš, ja ostao sam bez reči. Joj, ne znam. I naježio sam se. Ne znam, glumci baš imaju receptore, onako mogu da prepoznaju vrlo kad neko laže. Detektore, totalno. Tu ne treba, stvarno ne treba pred glumcima lagati, oni su majstori laži, školovali su se za to. Ja sam iskren sa kolegama, ali ja uglavnom uživam kad moji kolege rade. Sad se izlačiš. Mada, ne, kad mi se nešto baš ne dopadne, potrudim se da se ne sretnemo. To je najbolje. Potrudim se da se ne sretnemo. Najbližima mogu da protumačim situaciju, da izanaliziramo i da vidimo tehnički kako se to unapređuje. Ali se svodi na to da li sam verovao ili nisam. A reci mi, od svih tih uloga koje si radio, koje ti je otprilike najviše po tvom ukusu? Imamo onog izranjenog orla, urgentni centar, iz mjuzikla ili ovog neki Rus. Gde si ti tu najbolji? Gde ono kažeš da pošalješ agentu da vidi? Pa ovaj Giacomo Casanova je potpuno raskošan i jedva čekam da se to prikaže kod nas, a hoće. U to sam se uverio sad kad sam pogledao ceo serijal, jer sam išao na doradu i time sam baš zadovoljen. Što se tiče ovde, ovih stvari, u tom ranjenom orlu je tako jedna neodoljiva iskrenost, da stvarno ja sebi sa distance od 10 godina, ma sve praštam se. Kažem, sve neke mane, što su mene pre bilo ogromne mane, ma sve se to prašta zarad toga, te iskrenosti.
što kaže, uverljivo. Ma, Posličiću, verujem ti. ma jeste da je to sve papirnato, jeste da je mekano, jeste da je ružičasto, ali verujem ti. Ali, znaš šta, ova uloga doktora u urgentnom centru, tog pedijatra, to mi je mnogo prijalo. Ja sam tu snimao samo sa decom i to je bilo izvanredno. I skoro sam negde rekao da mi je bilo neverovatno, teško je raditi sa decom, glumački raditi sa decom, jer deca nemaju tu koncentraciju, ne shvataju ozbiljnost stvari, neprestano sve mora da izgleda kao igra, a mi snimamo televizijsku seriju Urgentni centar u kojoj se govori o životu i smrti. Da nema baš mnogo mesta za igru. I ja sam vidio, na primjer, kada dođu sva ta dečica tamo, a dolaze su i glumci, oni koji nisu glumci, kad me vide u belom mantilu, oni stvarno veruju da sam ja doktor. I meni su u produkciji dozvolili da ja krenem da izmišljam scene sa njima. Da ja njih stvarno ispitujem, da se oni stvarno plaše, da ih ja stvarno utešim. I sve ono što su videli, na primjer, u prethodne dve sezone gledalci, što će vidjeti u trećoj, moraju da znaju da te scene koje sam igrao sa decom, da je to sve pravljeno na licu mjesta, da je to potpuno autentično. Ali sam video, na primjer, kako se ta dečica smanje, kako su nevini, kako su uplašeni pred belim mantilima. Isto kao i mi kad odemo kod doktora. Nema čovjeka koji ode kod doktora pun samopouzdanja, tu nešto da parira. Svi se smanjimo možda i čekamo. Ode, ali... ali se tako smanji kao dete. Tako da sam ja skoro rekao, evo sad i ja javno da ponovim, zahvalan sam svim medicinskim radnicima koji su, bez obzira na strašne okolnosti u kojima žive i rade, sve ovo što smo prošli, ostali brižljivi i nežni prema nama, našim roditeljima i našoj deci. Jesi naučio nešto sad od medicini kad... Jesam mnogo. Jesi mnogo. Najviše psihološki. Imaš neki savjet za ljude, kao ja, kao ostale? Svako od nas je odgovoran za svoje zdravlje. To je najpametniji savjet. Da, to je jedna ozbiljna odgovornost. Kao ličnost te doživljavaju u skladu sa slikom koju imaju, kao veoma nežnog i saosećajnog. Čak 61% misli da ti je to najistaknutije osobine. Se slažeš sa ti? Da, jesam, saosećajan sam. Izuzetno razumem ljude i trudim se da ih razumem i time se bavim. Ali recimo samo 10% misli da si strastven. Da to je velika strast. Greška. Greška? Nisu me gledali u pozorištu. I u ruskim projektima. I u ruskim. Znači, za Ruse i za pozorište si strastan, dobro. Što se tiče kreativnosti, petina misli da si kreativan. Slažeš se? Pa to je mali procenat, to je 20%. Da. Pa doduše nisu imali nešto ni prilike da vide moju kreativnost. Te moje muzičko-poetske večeri su, na primjer, do sad bili najviše izraz moje kreativnosti, ali baš onako moje, da je to moj projekat. Vidjet ćemo dalje. Možda kad bi ušao u neku drugu oblast. Sigurno. U produkciju ili možda režiju ili tako dalje. Tu bi moglo ponoći. Pa ne mogu da ne razmišljam kada vidim kakve fantastične uspjehe postižu moje kolege. To je veliki podstrek za svakog od nas. Tako da nije isključeno, da. Kao koproducent sam se već uključio u rad jedne srpske produkcijske kuće, Terirem, koja se bavi nešto drugačijim filmom. Ivan Jović je jedan fantastičan reditelj, suprug Monje Jović, koji je scenarista svih njihovih projekata i oni su pre par godina na festu kao neki potpuno off film sa svojim filmom Isceljenje, sa najmanjim budžetom, malim brojem glumaca, najmanjom mogućom reklamom, pobedili. I to je bila takva revolucija, to uopšte... ovi veliki što su tamo prikazivali svoje filmove, nije im uopšte bilo jasno kako je moguće su pobeđeni od jednog, da kažem, ovog projekta. A zapravo je to samo zato što se bave onim čega danas najviše fali, a to je smisao. Ceo film je od prvog do posljednog momenta fokusiran na smislu. Ne na komercijali, ne na zaplatu, ne na intrigi, ne na erotici. Smisao ljudskog postojanja. To je, taj film ubraja, na primjer, konkretno u ovaj talas, na primjer, mogu da kažem, ruskog duhovnog, ruskog pravoslavnog filma, koji je izuzetno razvijen i baš je jak,
I eto, ja sam se pridružio ovdje tom talasu i sa zadovoljstvom sa svojim prijateljem Jovićem i sa Monjom i sa svim kolegama koji rade sa njihovom produkcijom valjamo neke nove stvari. Sad već internacionalne. Ljudi ne očekuju, odnosno ne, nisu svesni baš da li si sklon riziku ili ne. Smatruju da nisi baš nešto pretjerano sklon riziku, bada je recimo možda bila rizična situacija ovo kad si ostavio ovdje trenutak slave i otišao u Rusima da tamo je nešto novo. Što nije ni to bio rizik. Nije bio ja sam rizik. Znao da idem na prvi kanal uglavnom mušku ulogu. I da meni to može ovdje samo da učvrsti poziciju, jer sve kolege izuzetno poštuju rusku kinematografiju i hrabro svakoga od nas ko se otisne napolje. To je stvarno, branša to podržava nevjerovatno. A gore sam osjećao da ću moći da se nosim sa tim. Zato sam se tako hrabro i upustio u to. Nije to bio neki preveliki rizik. Ne volim da rizikujem. Ne volim da rizikujem. Prvo, nemam neke velike apetite da bi morao da ulazim u rizične situacije kao sad ili nikad, vum, u kosmos. Ne. Radije mera nego rizik. Ovdje si ocjenjen izuzetno domaći. Ima li šanse da te tako vide i u Rusiji za par godina? Pa ja vrlo imam razvijeno to nacionalno. Ovako, na to baš pulsira u meni dobro. A pošto oni nas smatraju kao izuzetno bliske. Sad kad su Jelena i Nina bile u Petrogradu, odemo mi u Ermitaž. I sad tamo ona gospođa što prodaje karte, pita, jeste stranci ili ste Rusi? Zašto? Zato što za strance postoji jedna tarifa, za Ruse ogroman. Još uvek razlika. Ogroman popust. Kažem, pa znate šta, ja sam iz Srbije, a to vam dođe kao neka južna pokrajina Rusije. Naravno, našalim se, bez problema dobijem popust. Toliko nas blisko doživljavaju. I u šali, i u zbilji. Gde god da se okrenete, oni nas smatraju za izuzetno bliske. I to ne govorim o aktuelno, nego govorim o ovim aktuelnim zbivanjima, nego nekako istorijski, kulturno, i mi se stvarno s njima prepoznajemo. To je neosporno. Dosta si visoko ocenjen po pitanju kompetentnosti kad je gluma u pitanju, znači ljudi prepoznaju da si dobar glumac. Mali broj njih zna da si bio i asistent kod Vide Ognjenović. Što si to ostavio? Pa bavio sam se pedagogijom 4 godine i to je bilo baš u tom periodu kada je Rusija krenula da se otvara, odnosno neposredno pre toga. Izveli smo jednu izvrsnu generaciju, glumačku. Ja sam tada video da sam, na primjer, od majke, koja je dečiji vaspitač, potpuno nasledio tu pedagošku crtu i da je ona kod mene izuzetno razvijena, da se tu sliva ona saosećajnost, da se sliva jedna potreba da podržim kolege, da volim kolege, volim ovaj posao. Međutim, biti profesor glume znači biti 100% tu za mlade ljude. Ja kada sam samo jedan kratak period izostao, to je bilo nevjerojatno koliko su studenti mene zvali, koliko sam je vidio da sam ja njima potreban. Iako je profesorka tu, u glumačkom životu svaka karika je bitna. I kada jedna najmanje izostane, glumac to osjeća, osjeti se nesigurno. Ako se promijeni šminker na našem snimanju, glumac se uzruje. Jer je glumac tako osjetljivo biće da se oslanja apsolutno na svakog uvijek. Sigurne parametre. Osjeća se prosto kao potreban moj tim da ga drži. Kada razgovaram sa kolegama i kad govorim o njihovim profesorima, postoje samo dve vrste profesora koje mogu da priče koje mogu da okarakterišu profesora. Jedna je, jao, mi smo imali profesora, pa krenu da nabrajaju sve vrline. I drugi koji kažu, naš profesor nikad nije bio tu. I tu se priča završava. O takvim ljudima glumci čak neće ni da govore. Jer smatra uvredom da te neko uze u klasu, da krenu da te vodi na glumački put i onda te ostavi na 6 mjeseci godinu dana, prepustite zameni i tako dalje. Nebojša Dugalić dok se bavio profesurom, uglavnom je bio samo profesor. Vlada Jeftović, Raca Knežević, mnogo ljudi koji su potpuno ostavili svoje karijere da bi bili dobri profesori
i bili su izvanredni profesori. I mislim da danas ima dobrih profesora koji izuzetno obraćaju pažnju to. Da kad su profesori, sklanjaju posao u stranu. Ja to nisam uspio da izvedem i ja sam ostavio profesoru za neko drugo vreme. Interesantno, najinteresantniji odgovor na sva pitanja koje smo dobili, što se uklapa u tu jednu tvoju sliku koju daje, znači nisi sklon riziku, konzervativan i tako dalje. Kad smo pitali koje bi ti idealno zanimanje bilo da nisi glumac, rekli su sveštenik. Čak trećina ljudi smatra da bi bio, da je tvoja profesija sveštenička. Pa, moja velika želja je da ja da ja izučim teologiju još više nego što je sada znam. A znam je dobro. Zapravo, sve velike odluke koje donosim i sve smutne periode koje imam, trudim se da tumačim iz duhovnih centara, geografski, sa Hilandara, iz Studenice, iz Dečana, ili makar da sam na vezi sa njima. Jer to što se tamo krije i to do kakvih ti odgovora može da naći to od tih ljudi, to ne može tako čisto i tako lako kao ovde. Da, to bi bilo fantastično kada bi to moglo da se razvija. Ovaj odgovor mi jako imponuje. Otac Bosilčić. Ti znaš da sam ja hadžija? Ne znam. Ili si Bos, ili si hadžija? Da. Ja sam hadžija. 2009. godine ja sam bio u Jerusalimu na hadžiluku i u trenutku kada je bio ranjen i orao, zapravo ja sam za to vreme ja sam bio u Jerusalimu sa ocem Milanijom Đuricom, jednom malom grupom na hadžiluku i to je putovanje koje mi je promenilo život. Hadži Ivane, ima i prizemniji deo, a to su brojne šale na tvoj račun koje ima na Twitteru. Jesi se ljutiš kada to čitaš? Ne čitam Twitter. Ne čitaš ovo? Nemam me na Twitteru. Nemam me na Twitteru, ali znam da su tamo prosto da tamo niko nije prošao bezbedno, svako je nastradao. Prošao sam ja taj period šala. Nije, dok se to zadrža na društvenim mrežama, nije to strašno, ali mislim da je strašno neprimereno i nedžentlmenski kada se iznese, kad se, na primjer, stavi u neki gledani televizijski termin. Prosto smatram da je to neprimereno, zato što se onda daje validnost. Kao što sam ja sad uradio. Ne, nisi ti to uradio, ti samo naveo to kao pojavu, ali nisi detaljisao. Osim ako nećeš. Neću. Ja sam lepo vaspitan. Šalim se, naravno, sve to normalno. Ja sam prvi smislio te stvari i u svom nekom društvu. Međutim, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da mi je sve, to vreme kada, u svakom trenutku se na nečiji račun stvarno onako neumereno šali. I ja, mene to nikada nije zabavilo, jer me uvek podsjećalo neku osnovnu školu. Neki budala iz nekog drugog odeljenja krenu da te gađaju kiflama na velikom odmoru zato što si pobedio na takmičenju iz matematike. Jer to u tom trenutku je bez veze. Sva vrsta neumerenog humora, neumerenog humora je za mene na nivou osnovne škole. I to sve govori o ljudima koji pene od podsmevanja. To čak više nije duhovitost, nego podsmevanje, razlika je velika. A da glumci dosta vole te šale, glumci su baš poznati po tome što vole da smišljaju šale i vole da pričaju te šale koje su još lepše kad ih oni pričaju. Da ih prepričavaju. Da ih prepričavaju. Ma ja sam poznat po smicalicama, šta je tebi? Poznat si? Meni se to sve vratilo. Što sam ja radio kolegama, svojim roditeljima. Šta si na primjer radio? Ma strašno. Predstavljao sam se ko baba preko telefona. I tako, razumeš. To, taj deo tvoje ličnosti ljudi ne znaju. Ne znaju. Ljudi ne znaju također da sam ja na akademiji bio favorizovan kao komičar. Da su mene morali da obuzdavaju. I da je profesorka rekla, dobro, stvarno, Ivo, ajmo sad malo da probamo nešto, neku dramu. Ja, profesorka, samo još malo. I kad je krenule ove melodrame, moje kolege su sve sa klase,
a imam kolege izvanredne, su zaprepašćeni bili. I dan danas su zaprepašćeni. I kad se vidimo, oni su onako malo učudili. Kako moguće da je to prošlo? I kako je moguće da se još nije video tvoj komičarski dar? U pozorištu ga je video, na primjer, Kokan Mladenović, koji mi je nakon Cigana, Billy Flina u Čikagu, su sami heroji frajeri, dao ulogu Mirka Topalovića u Maratoncima. Ja sam igrao Mirka Topalovića i to su zapravo moje prve pozorišne nagrade i to su prvi momenti kada me branša priznala kao nešto više od heroja ljubavnika. A jesi tremaroš? Pa što se manje spremim, veće mi je trema. Ali uglavnom se dobro spremam za svaku ulogu. Nikad mi nije blokirala trema. To mi se nikad ne desilo. A da li je istinito, da li je tačno da si zaboravio tekst za pesmu koja je vrlo komplikovana pre nego što si postao glumac? Niko kao ja. Dobro, to je bilo... Ajde, to molim te, to ja mislim da je fenomen. To je bilo pre 30 godina. Kako si uspeo, jer to je vrlo dugačak tekst, je li tako? Niko kao ja. Koji deo si zaboravio? Niko ili kao ja? Ja sam imao svoj rock band. S kraja osnovne škole i početka srednje škole, zvala se Rock Apoteka, čuveni užički bend. Ja sam bio pevač. I to je bila Nirvana, Čorba, sva Exiju, malo tvrđa muzika, zabranjeno pušenje i tako dalje. I imali smo, sećam se vrlo dobro, naš prvi koncert je bio u Bajnoj Bašti, u jednoj diskoteka, garaži, pred dvoje ljudi. Pa znaš šta je to bilo? A nije bilo korone. Kad sam ja izašao pred to dvoje ljudi u tom prostoru, kad sam ja krenuo da drhtim, pritom jedan je šanker, a druga je neka tu lokalna osoba, neka lokalna pijanica. I mi krenemo da pevamo Niko kao ja, i ja zaboravim tekst. I ja sam pevao Niko, a ono sad, Niko, šta je ono sad? Niko, kako ide dalje? Niko, ne mogu se setiti. Nisam mogu se setiti da treba da kažem kao ja, je li tako? A ceo band viče kao ja. Niko, kao ja. Niko, kao... I tako, ta pesma se završila, zvala se Niko. Ali ipak si sad zapevao u mojoj emisiji. Prevario si me. Da li treba da te molim za oprost? Ne. Ljudi te ocenjuju, opet kažem ti, veoma pozitivno, čak 95% smatra, 85% smatra da ne bi ništa kod sebe morao da menjaš. Ne, 95%. A 95, da, 85. Neki ti savjetuju da više ne budeš toliko emotivan i mekan. To neki, verovatno, koji nisu prisustvovali tom prvom koncertu, kažu da treba da se više posvetiš muzici. Je li ti želja da se više posvetiš muzici? Jeste i hoću. Kada? Pa vidi se nešto u narodnom periodu, vidjet ćemo kako i u kom obliku, ali mislim da je moje učešće u muzičkom teatru prilično onako jedan ozbiljan angažman za glumce. Doživljavaju te kao kosovku devojku. Kosovku devojku? Da, sprema na pomoć i saosećajan. Pa mogu da budem neko kosovko momče, neki kosančić imam. Ne možeš. Kaka kosovka devojka. Pa ja ne bi preživeo u boju. Ja bi radio da budem onaj ranjeni vojnik. Ali ima i to, ima da si mokranjac jer si talentovan. Igrao sam mokranjac. Jesi? Igrao si i Teslu? Igrao sam i Teslu. Ali si više mokranjac. Za Teslu sam smršao 16 kilograma. Kad sam se pojavio na snimanju, Šotri rekao, šta ti je mučeniče? Kako šta je, pohvali me, mislim. Ne mogu biti Tesla s ovolikim ramenima i s nekom bradom. Morao sam da se osušim, on je bio monaški tip. Ti normalan, bre, idi jedi nešto. Ja sam bio šokiran. Ali zapravo on to od Milošta rekao. Ali Četko se tada zabrinuo. Sećam se, igrali smo scenu, on me onako malo gleda. Bože, da li sam baš normalan? Jeste se i on ugojio za Lazu Kostića, ali ja sam baš 16 kila za Tesla skinuo. Pa teško je skinuti 16 kila. Znam se, nije me bilo u filmu. Nije? Nije. To je neka scena koja je sklonjena. Bilo me u serijalu posle. A kako je teško sačuvati privatnost, zato što ljudi smatraju da ti je porodica veoma bitna i tako te i percipiraju? Kako je teško sačuvati privatnost u doba ovolikih društvenih mreža, paparacoa i ostalih, gde dobra vest nije vest? Baš je teško. Baš je teško.
Pa mislim, moja Jelena i ja imamo baš veliku istoriju odnosa sa medijima i mi smo prošli onako buru kao i svaki drugi atraktivni par, a mislim da je izuzetno atraktivna kombinacija glumca i izvrsne pevačice. Odakle početi? Imali smo problem i kao momak i devojka. Naša veza se uglavnom predstavlja kao neka romantična, kao neki susret, neki tradicionalni par. Oni su našli po kvalitetima. A to je toliko surova priča bila. Toliko smo bili pregaženi od strane medija da je to puklo u param parčad. I pre nego što smo se upoznali i pre nego što smo se... Naša veza, da. Znači, mi smo se našli potpuno čistim okolnostima. U trenutku kada sam ja, kad je izašao Ranjeni orao, u istom trenutku je ona bila na Euroviziji, ona je bila centar muzičkog sveta, ja sam bio u centralnom projektu koji izaziva nenormalnu pažnju. Odjednom je 95% njenih ljudi upozoravalo na umetničku neuravnoteženost kod svih glumaca, pa verovatno i mene, i 95% mojih ljudi je upozoravalo na estradu i na lako poimanje života i umetnosti. Iako ni ona ni ja nismo tipični predstavnici ni jednog ni drugog, nebitno, to se diglo, bila velika prašina. Treći pritisak bio od strane medija, koji su čežnjivo hteli ekskluzivu o nama. Mi se slikamo za jednu naslovnu stranu, drugih pet se razgnevi stravično. Mi odemo s njima da porazgovaramo, ovi se naljute što smo izneverili ekskluzivu. Ma to je baš bilo strašno. Tako da kada smo se mi posle našeg privremenog rastanka ponovo spojili, to je bilo u strogoj tajnosti. Sve buduće planove napravili smo u tajnosti, ni naši najbliži nisu znali, i kada smo ušli u brak, kada smo dobili dete, to je već bilo kasno. Iako je udar posle bio još jači, bili su još strašni i ljući što nismo dali fotografije sa svadbe, što ne damo fotografije deteta i ostalo, ništa nas to nije doticalo. I to dokazuje onu tezu Eriha Fromma, da nije brak samo papir, nego je to brak kao institucija, brak kao obećanje, brak kao reč. Burma ima neku snagu, nešto te štiti tu onako. Ipak smo nas dvoje onako vezani nečim višem nego zaljubljenošću, odnosno ljubavlju. I dalje se borite protiv nečasnih paparaca i ostalih sila koji bi hteli da... Ma slatki su. Znaš šta, prezupčio sam ja na to. Mnogo sam se žalio jednom mom starijem umnom prijatelju. Kažem, ma to je neizdrživo, gde god da krenemo, razumeš. Nikad ne znaš kada će, šta će. I nije stvar što će nas uslikati, nego ti ne znaš je li to neki čovjek koji će da te udari neki... ili neki fan koji će da priđe da te izgrli, izljubi, ili je to najmanje da je to neki fotograf. On kaže, pa dobro, sin, moraju i oni da žive od nečega. Kako je to rekao, ja smatim da je to istina. Mislim, se slikajte, objavljujte. Bitno je samo da ne budu pretarano nepristojni. A bilo je i toga da, na primjer, nam zvone na interfon, dok smo živjeli još u centru, ja kao da, kao dobar dan, Ivane, čekamo vas ispred zgrade, evo iz 2 sata, napolju, 42 stepena, hoćete izlaziti ili nećete, da znamo da idemo. Ja kažem, nećemo izlaziti. Hvala, čao. To su rekli s koje su novine. Potpuno fantastično. Sve to jedna igra. Bitna je mera u odnosu. Mislim da mi sada imamo jedan zdrav odnos i kada kažemo ne bi sad pričali, molimo vas za diskreciju, oni to ispoštuju. Jer znaju da u trenutku kada budemo imali nešto da kažemo, da ćemo reći. A i pojavili su se neki drugi ljudi, neki mlađi, neki koji moraju da postradaju da bi naučili. Samo jedan ozbiljan savjet za mlade ljude. Dok ste u vezi, držite to za sebe. Ima vremena kad ćete slaviti brak, porodicu. Veza je krt teren. Koji bi naslov volao da vidiš o sebi u novinama? Hadži Ivan se... Ponovo u Jerusalim. Ponovo u Jerusalim. Dogodine u Jerusalim. Voleo bih... Koji bi naslov u novinama voleo da vidimo se? Ivan Posić je dobio Oscara. Ne. Ne to. Ja bih kao Brando odbio Oscara. Da. Režirao prvi film. Ne, znaš, voleo bih da vidim naslov. Dobio drugo dete. Posić je dobio četvrto dete. Četvrto dete. Dobro. Znači, treba samo da se trudiš i da krenemo dalje. Ja imam 4 dece, tako da vodim 4-1 prema tome. Mlad si još, dete, ima vremena.
Zavidim ti. Na najljepši mogući način. Tako je, tako je. Kad smo kod dece, poslednje pitanje, verovo ili ne, da se vratimo u detinjstvo, odnosno sa ovom pameću, šta bi ti sam sebi rekao kad si imao 10-12 godina, šta da radiš, čime da se rukovodiš, šta da ne radiš, šta je najbitnija stvar što treba neko da ima u svom odrastanju i stasavanju u čoveka? Koliko bih imao godina kad bi sreo sebe? 12, 13, 15 godina, polu svestan, biraj šta ti najviše odgovara. Ili 18, dobro, ali 18 si već dosta zreo. Pa mislim da bih rekao sebi da ću imati slobodu da upoznajem najrazličitije ljude, najrazličitije kulture, različite religije. Međutim, da uvek, gde god bio i šta god radio, ono, u unutrašnjem džepu nosim sećanje na svoje pretke i veru svojih predaka. Jer je to možda najdragocenije što ću ikad spoznati i nešto zašto ću uvek moći da se držim. Što će mi uvek i svuda biti dobar argument. Hvala ti puno što si bio gost. A gde je ono pitanje za životinje? Pa to smo preskočili pošto si paun. Tako nisam hteo da te vređam. Ja paun? Da, ti paun. Pa ja sam žirafa. Tako se doživljavaš, ali te drugi doživljavaju kao pauna. Moji drugovi iz detinjstva mene zovu žirafa. Ja sam uvek bio najkrakatiji, imao sam neko dugačak vrag, tako bio sam mršav, sam kao neka žirafa. I dan danas to je ostalo. Moji najbliži drugari mene zovu žirafa. Njihova deca me zovu čika žirafa, a njihovi roditelji žirafice. Ovo je bio Ivan Bosničić, žirafica. Hvala ti puno što si bio gost. Hvala Ivo, živo.